Dobro jutro, dobro jutro svim gledaocima. I dobro nam došla. Hvala, bolje vas našla. Jel prije malo ovaj izlazak iz Parla? Jo, jeste, baš sad dok sam izlazila, ja rekao, ja konačno vidim nešto drugo da nije kuća. Da nije vila, da. Da nije kuća. Hajde na početku. Kad vidim kako bi to izgledalo, ali moram da priznam da je potpuno drugi utisak kad se... Nađeš unutra, jel da? Nađem unutra, da. I malo imam eto te neke krize. Ali okej, nekako guram. Guraš ti to, da. A kaži mi, da li si dobila podršku porodice na početku? Kako su reagovali kad si im saopštila da hoćeš u Parove da uđeš? Jo, pa, uf. Mislim, podržali su me kao i u svemu što me podržavaju, ali i oni su isto bili zabrinuti. Pošto su i oni gledali i kao, jao, to je puno svađe, pritisaka, bit će ti teško. U smislu da nema puno posla. Da nema puno posla, to je jedino. A ovako... Pa šta znam, mislim, meni je to bilo zabavno, volim da se slikam, volim kameru, volim da se o svom izgledu. Tako da mi to nisam to na silu radila, nego mi prosto nekako volila sam to tako da stalno se nešto radim. Jer ja sam i navikla da se zdravo hranim i redovno jedem na svaka 4 sata. Na to u kući Jelena Golubović imala komentar, pa je rekla, kako je rekla, citiram, da si sponzoruša, jel da? Što si ti rekla da nisi, pa si imala vrlo jedan... A kaži mi, jel bi bila sa nekim ko nema novca, ko nije situiran? To što me nervira u kući, što svi izobličuju stvari. Jedno kažeš, mislim, i to se snima, ne znam kako ne detaljišem, ali oni uvek nešto nađu da neki detalj da... Pa upravo to. Ovde je bitno. Ovde su navodno to demantovali neki od njih i čak najavili da će pokrenuti i tužbu protiv tebe. Navodno, da. Jesi čula za to? Pa ne znam za to. Nisam u stvari, ne znam ni šta je izašlo tačno. Dobro, ajde, nešto što sam čula sad u četvrtak od Marića. Ali ne znam odakle je to. Ne znam. Navodno da si... Znači, to nisam nikad ni rekla. To mi je jedino što... Ovih dana se baš piše o tome. Verovatno da je bilo, igrali smo neku igricu. I pogađali smo ono sa papirićima, vratno ste bili gledalci gledali. Na Tini je bilo na čelu da je ona Duško Tošić, ja sam trebala da pogodim. To jest, ja sam trebala da... Ne, ja sam nešto... Ja sam razumela to Zoran Tošić, a za Zorana Tošića su me povezivali, priznala sam bila s njim. I onda je, a to u stvari bio Duško Tošić, onda je vratno zbog toga se shvata. Mislim, ja ne znam, u stvari, verovatno je to, jer ja stvarno s dečkom, ja ga stvarno ne znam, nije lično, bukvalno. Da. Ne znam, morat ću pogledam šta je emitovano. Dobro. U tim momentima, znači, baš mi se bilo kamere, non stop, pravila, koje kakva, mislim, koji je gledao to na TV-u. Njoj nisi ni pružila ruku kad si ulazila u Parove? Pa nisam, ali to je stvarno bilo slučajno. To sam i posle sam i htjela da je pružim ruku, ali jednom i drugom. I u jednom i drugom. Da, mada mislim, dobro, eto, taj fizički izgled, ona je, eto, mislim, starija i to je njena, eto, šta sad, ne mogu o tome baš nešto sudim. Ali ova sila za nju da je...